U Nišu je formirana nova humanitarna organizacija Radost dece. Ona će se isključivo baviti decom sa posebnim potrebama koja su u priličnoj meri zanemarena od društva i koja, zatvorena u svojim kućama, ne mogu da osete mnoga dečija zadovoljstva i radosti u životu. Organizaciju su napravili ljudi koji vole decu i žele da pomognu da se osjećaju koliko god je to moguće, kao i sva ostala zdrava, prava i normalna deca. Gospodine Mladenoviću, kome je pala na pamet ideja da napravi jedno ovakvo udruženje posvećeno deci, ali ne bilo kojoj deci, već specifičnoj deci? Meni je pala ideja o otvaranju humanitarne organizacije, jer ja sam humanista u duši, dao sam i 3 puta krv, da volim decu, volim da pomognem ljudima, znači to dobrovoljno radim. Znači li to advokat meka srca? Advokati su obično poznati kao grubi ljudi, a advokat koji se bavi decom? Nema to veze, to je stvar čoveka. U suštini, decu najviše volim na svetu i njima posvećujem najviše pažnje. Reč je o specifičnoj deci. Zašto ste odabrali tu decu? Zato što sam osetljiv na obolele u decu. Imam dosta prijatelja koji imaju svoju decu bolesnu, pa sam hteo da im pomognem preko ovog udruženja građana, odnosno humanitarne organizacije, koji su mi prirasli za srce, bilo koje dete da se o kome radi. Znači, pored toga, hoću edukaciju tih roditelja za decu i u tom timu imamo i psihologa, pedagoga, logopeda i ekipu celu, znači neuropsijatra, koji će da radi sa nama u saradnji i da pomažemo i da edukujemo te roditelje da bi bilo deci bolje, da se druže, da budu zajedno i da napravimo dosta akcije. Sarađujem sa Preševom, Bujanovcem, Medveđom i Lebanom. Znači, to nije samo u Nišu ovde? Nije samo u Nišu, nego je i dalje. Širi se program Preševo, Bujanovac, Medveđa sa Lebanom, sa kojima sam razgovarao predsednicima opštine Slobodanom Draškovićem iz Medveđe, sa predsednikom Goranom Janjićem iz Lebana, sa Preševom i Bujanovcem. Oni su mnogo osetljivi na decu obolele od teške i retke bolesti i hoće da pomognu nama preko sponzorstva, donacije i tako dalje. Moj cilj saradnje i humanih akcija je da što više imamo te ljude koji će da pomognu toj deci i da se edukuju. Na koju vrstu pomoći mislite kad kažete da pomognemo deci? Šta da im pomognete? Da pomognemo u finansijskom pogledu, da se leče i da budu sredstva, ono što su opredeljena sredstva u Srbiji, to je u redu. Ali ima dosta dece, mnoge koji nisu u tom programu i mi želimo takvoj deci i takvim ljudima da pomognemo da se leče. Znači da naša sredstva koje dobijemo, donacije i sponzorstva, damo isključivo namenski za decu, za lečenje njihovo. Da će u inostranstvu, da će kod nas, to zavisi od protokola kod doktora, odnosno medicinskog osoblja. Pretpostavljam da ste kontaktirali razna udruženja koja okupljaju takvu decu, jer ih ima više, nije jedno. Razgovarao sam sa pojedinim, znači samohrane majke, onda dece od teške i retke bolesti i imat ćemo verovatno sastanak početkom septembra sa njima, a inače da kažem da će to sve da se organizuje i te akcije na Niškom sajmištu, u našim lokalima, da ćemo mi da budemo i aktivni za sve akcije koje su održavane na Niškom sajmištu. A ovo je naša ključna delatnost, humanitarna organizacija što se bavi problematikom dece obolele od retke i teške bolesti i želim da što manje takve dece bude, da što više pomognemo toj deci. Inače, volim taj posao humaniste, bez obzira o kom karakteru se radi ljudima i tako, volim da deci pomognu, koliko je u našoj mogućnosti. Naše mogućnosti su sada nisu ni skromne, nisu ni mnogo slabe, ali su dosta skromne u odnosu na ono što može da pružimo. U ovom poslu sam više godina, volim da, mnogima sam ovako pomogao, ali sad sam otvorio tu humanitarnu organizaciju, gde će da se manifestuje i naše zasluge i naš rad. Sveto, ti si u ovoj priči zadužen za konkretne aktivnosti, odnosno za radionice koje će biti organizovane. Kako ste sve to zamislili, šta ćete raditi?
Pa ovako, pre svega imat ćemo počeo od glumačkih likovnih radionica, preko radionica pisanja, čitanja, imat ćemo školu engleskog jezika, školu računara. To je ono što smo planirali da uvedemo kako bi pomogli toj deci koji imaju ta neka teška oboljenja. Takođe, pokušat ćemo da napravimo neku saradnju sa kulturno-medičkim ustanovama kako bi obezbedili isto toj deci besplatan ulaz u pozorištima, bioskopima, kao na sportskim manifestacijama i svim ostalim događajima koji će biti održani u Nišu. Zašto ćeš ti biti zadužen? Evo, ja mislim da ću, pre svega ja sam u celoj priči organizator, tako da sa posao što se tiče organizacije je stavljen na meni, na mog asistenta, odnosno mog brata. Ti si relativno mlad, ne relativno, nego baš mlad čovek koji se uključio u rad jedne ovakve humanitarne organizacije koja, ja rekoh na početku, nije bilo kakva. Humanitarna organizacija zadužena za specifičnu decu. Odakle tebi ljubav prema toj deci ili odakle ti ideja da se tu uključiš? Pa znate kako, ja se i preko glume bavim decom, radim kao dečji animator u jednoj rođendanici, tako da odatle potiče cela ta priča prvo. Znači, pre svega, to što se bavim glumom je donekle i razlog zašto se bavim decom koji imaju taj neki specifičan problem. Si upoznao takvu decu, jel si radio nekada sa njima? Jesam i mogu da kažem da je velika čast raditi sa takvom decom, jer su uvek spremna da nauče nešto novo, saslušaju te sa velikim strpljenjem i imaju mnogo veliku želju da uče. Ti voliš to da radiš? Da, to je jedna od većih ljubavi koje su tu negde. Reč je dakle o deci koja se u stručnim krugovima nazivaju deca sa posebnim potrebama ili deca ometena u razvoju. Često se u drugim jezicima čuju termini hendikepirano, izuzetno oštećeno ili neadaptirano hendikepirano dete. Kako god ga nazivali, dete sa posebnim potrebama ili dete ometeno u razvoju je dete. Namera ovih ljudi koji su napravili humanitarnu organizaciju Radost dece je da ovakvim mališanima pruže priliku da se osjećaju kao sva normalna deca i da se raduju životu.